Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite informativni program Humane TV Plus Lapovo. Moje ime je Janko Ilić, a evo šta smo vam pripremili za današnji dan. Kad se kažete da ti kreći, ja se radujem. I s njim ćemo ali. Mnogo vas volim. A kako, da vidite postupno tamo, ti dajte dobro problema. Jeste srećni vi? Ja sam tamo. Mi smo krešteni. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1903. godine u demonstracijama oko 5000 studenata, đaka i radnika nasilno je demonstriralo protiv po njihovom mišljenju apsolutističkog režima srpskog kralja Aleksandra Obrenovića. U Beogradu u sukobu sa policijom poginulo je 5, a ranjeno 6 ljudi. Moje srce, energiju, glavu, ideju ne mogu da pobede, jer je moja ideologija Srbija, izjavio je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić na televiziji Prva. Jesam li im rekao i obećao da me neće pobediti? Jesam li? Mnogo puta, ali tako? Jesam rekao da ću sam da se sklonim? Jesam im rekao da neću da menjam ustav i da neću da se kandidujem ponovo za predsjednika Republike? I oni znaju da kada to kažem, da će to tako i da bude. Rekao sam im ako hoćete ranije da se dočepate vlasti i da uništite Srbiju, pošto vam je politika krađa toalet papira, i sve ovo što slušamo danima od Dinka Gruhonjića i od Ane Lalić i svih ostalih, što me ne ubijete. To što ćete vi mene da hapsite zbog toga što vam se ne dopadam, a ja dinara nisam ukrao, vi multimilioneri, ja nemam nikakav problem. Pobedit ću vas iz svakog zatvora. Jer vi moju snagu, moje srce, moju energiju, moju glavu, moj mozak da pobedite ne možete. Moju ideju i moju ideologiju. Moja ideja je Srbija. Ne možete da pobedite, znam koliko ste loši za ovu zemlju. Pre svega želim da izrazim građanima Ruske Federacije, rukovodstvo Rusije, najiskrenije saučešće, u nadi da će teroristi koji su ovako strašno zlodelo počinili biti privedeni pravdi, dakle uhapšeni ili likvidirani, rekao je predsjednik Vučić gostujući na Prvoj. Sigurnost i bezbednost građana Srbije su prioritet. Sačuvat ćemo našu zemlju u veoma složenim geopolitičkim okolnostima. Zadaci podeljeni bit će izvršeni. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić predsjedavao je sednicom Saveta za nacionalnu bezbednost. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu kišovito. Temperatura od 5 do 11 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativni program Humane TV Plus Lapovo. Vidimo se sutra u istom terminu. Ostanite sa nama.